Amerike stvarno bolje. Mislim, ajde da se ne ložimo previše. Koji god tim da pošalju, najbolja selekcija. Dosta toga treba se potrefi da bi se oni pobedili. Pamtit će nas i po tom nekom srebru, ali mislim da ova generacija zaslužuje zlatnu medalju. Zlatni momci od 26. avgusta na prvom.